Devojčica, zdravo. Zdravo. Si ti sad bila, vežbala? Nije, prvi put sam. Prvi put? Da. I prvi utisak? Prvi utisak, super je. Mada još tek sam krenula, tek se zagrevam. Vi srednjoškolci imate ponude još nekoliko. Ti si odlučila samo ovo ili? Ići ću i na plivanje. I na plivanje? Verovatno, možda klizanje. Plivanje uveče za uživanje? Da. Se bavila sportom do sada? Ništa konkretno. Jesi osetila zadovoljstvo neko? Sad sugestivno pitan. Sport je predivna stvar. Sad, kako da kažem. Uvek kad sam se bavila nekom fizičkom aktivnošću, znači... bolji osjećaj možete mi sam. Da, bolje, uvek ti je bilo lepše. Nego za kompjuterom. Tako je. Kako se zoveš? Kristina Todorović. Koji si razred? Treća godina. Koja škola? Tehnička. Koliko kilometara si prešla? Ne znam. Prvi put si na Božićnoj školi ili si do sad bila? Bila sam u drugom mjestu do osnovne. Kako ti sve ovo izgleda? Pa okej, super. Bolje ovde nego kod kuće za kompjuterom. Da. Je već otrcena fraza, ali je ipak prijatno. Pa prijatno. Prijatno. Da još na neki sport? Ne, možda na plivanje, ali vidjet ću. Ti si učenica kog razreda? Treće gimnazije. Ima li još drugara, drugarica? Pa nisam videla još nikog. Se priča o tome već u vama? E, ajmo na fitness, ajmo na bodybuilding, ajmo na plivanje ili... Pa priča se. Priča se? Da. Dobro, kako se zoveš? Danica. Ajde, srećan put. Hvala. Kako se zoveš? Nikola. Super si, jesi bio do sad nekad na ovom? Pa evo vidim već nedelje podavati. Koliko si provozao do sad? Ni to. 5 minuta vozim u prilike. Dobro, ovo je okej, ali tako? Super. Koji si razred? Treći. Zove drugare nekad dolazi? Pa, hoću. A? Hoću, moram. Ima li priče među njima o svemu ovome ili? Pa ide dosta idu tre tamo. Mnogi su i na plivanje večeras? Neki idu, ja ne idu. Dobro, tako da. Ja se baviš još nekim sportom? Samo tre, da. Slaško, kako ide? Dobro. Je li ovo zbog rekreacije ili počeš da se malo napuniš? Na rekreaciji. Na rekreaciji. Na rekreaciji. Sad se bavio nekim sportom? Ne. Božićna škola, si kao mali išao na nešto? Jesu. Ovo je super, je li tako? Gde ćeš još? Pa samo u teretanu. A plivanje? Plivanje... Kaže da uveče za srednjoškolci. Pa da. Uklopit ćeš. Kako se zoveš? Uroš Lazić. Ajde. Ovo su sve početnici, ili? Sve. Sve početnici. Tako da, to sam htio da te pitan, tu moram... Prvi, ovaj dan po prvi trening. Da. I prvi susret sa teretanom. I oprezno mora. Da, moram da se vodi računa. Dobro, oni su malo već probali, znači tako da nije problem, ali imate ljudi, ovi su prvi put ovde. Tako, sa njima mora oprezno se radi da nauče pravilno izvođenje vežbi. To su sve to vaše. Mali, kako ide? Je malo teško? Pa, zavisno. Čekaj, ti ovako si odlučio da malo vajačaš ili, a? Dobro, koji si razred? Osmi. Jesi upisao još neku školu? Pa, ne znam, mislim baš ovo. Samo za sada ovo, bolje ljudi. Dobro, kako ti ide? Pa, ne sad. Prvi dan je danas. Kako se zoveš? Đorđe.